Super Boys i Pegart Studio. Miljana! Ja. Dobro veče. Dobro veče. To je nemoguće da je tvoje dete, pošto imaš samo 22 godine. Nije, to mi je bratanica. Bratanica, vidi se kako te... Ona je jedva čekala da se popne na scenu. Preslatka si, bratanice. Jel to za tetku cvet? Jel to za tetku cvet? Pa kakva je tetka? Lepa. Najlepša. A kako peva tetka? Da, peva tetka. Kako peva? Lepo. Lepo, najlepše. Miljana, reći ću ti da mi je mnogo drago što konačno nisam najviša žena u Beogradu. I što si zgodna, i što si lepa, i što si super, i što... Samo ću te zamoliti u buduće da se opustiš kad pevaš, da uživaš u tome što stvaraš u tom trenutku na sceni i da se slušaš. Jer bilo je momenata gde si malo distonirala, sad ne znam da li je to tremo, u strofi, jel tako? Distonirala si u strofama, ali i onaj moment, sve! To si trebala da ne bude toliko agresivno. Jel svesla si toga, jel tako? Ja ne bi ništa dodala ako hoće nešto Mare da doda. Ako možeš ovu kišu da zaustaviš nekako. Nemo se otvorilo! Ćeš ti nešto da dodaš? To je to, Miljana. Želimo ti sreću. Hvala.